Evo, moći su se pozdravili, iako je rivalstvo prisutno i osjeća se, naravno, svakom dodiru ta jedna napetost koja je karakteristična za šah i sve druge discipline. A naša Maja iz Beograda će biti devojka za demonstracije. Ljudi, imamo dobru ribu iz Beograda! Čekajte! Za demonstraciju. Izvinjam se. A sa nama, evo, Daško, klasična greška Daškova. Čekajte! A, evo, ako Galeb hoće da bude crna figura, klasika. Ajde. Opa! A, evo, nije slučajno. Ovoga puta će biti crne protiv bijelih figura. Da. Vi niste naučili na to, prijatno imate neke druge boje kod svoje kuće, ali samo da vam kažem, kiša je pohvacila teren, tako da će igra biti mnogo teža nego inače. Pa, figure su, pravda, da se postavljaju. Figure su Veneris. Samo da kažem, već su dva. Već dva, nema sata. Čekajte, nemojte već počinje, pa stani. Čekajte, ljudi, ne, to već krenulo. Ne možete. Nemoj mi sicilijansku večernju i bugarsko ubistvo. Već krenulo najavimo. Stani, daj. Kum Steva uradio već klizaći sa ove noge, ala Hadži Alagić. Čekajte, ljudi. Da predstavimo takmičare. Jedan od njih je svakako mnogo voljen, poznat, svi ga znaju, širom sveta poznat, Rastura Šah, a ovaj drugi ima neki podcast na YouTube-u. Tako da, Kum Steva ne može desnicu da umiri, ona sama ide ka pijunu. Kum Steva na belim figurama, Garem Nikačević. Veliki aplauz za crnim. Vraćamo šah na njegovo mesto, a to je i šumarija. A to je šuma. Vraćamo šah u šumu gde mu je i mesto. Tako je. Vreme je za prvi potez, Kum Steva udara. Kum Steva kreće. Krenuo je klasična ninco-indijska obrana konjem napred. Reti uradio neke otvaranje. Opa. Uz to uzvraća crnim figurama. Ja ne znam, uvek Galeb, to nije slučajno. Galeb već peti put crnu figuru koristi. To ništa nije slučajno. Tačno se vidi. Ovo je, izvinite, ovo je brzo pa figure. Molim vas, samo malo. Ne namerava da pipne bele figure. Čekajte, ljudi, naša dobitka ne može da isprati. Stavno je jasno. Čekajte, stavite. Imamo dobru ribu, ne može da isprati. Ona je dobra riba i ne može da isprati. To ide jedno s drugim. Ljudi, šta vam je? Dakle, ulazimo šta reći o igračima? Kum Steva šahom se bavi preko glavice. Možda je ovo 15. minut ili 5. minut, ali je baš osjećaj kao da traje 18 sati. Samo momenu da kažem... Ajde, već da! Drugi redi, gotovo! Da se poklonimo bogovima futbala. Ja sam krate si umro. Da bi izgledali više cool kada ovo radi. Spremili smo i to. Poklonimo bogovima futbala i Pixiju. I Ibrahimoviću. Ja sam mislio da je ovo lažno. Ljudi, ovo je samo lopta. Znači, postoji između mene i sto. Ajde, mladene, zaleti se! Samo vi, to je samo ovaj teren. To je samo sto udaraca ova. To je ništa, to je smešno. Ako čovjek želi, može to da uraca. Idemo! Let's go!